What is up, guys? My name is Riksha. Lijepo da svima, dobrodošli u novu epizodu na našem YouTube kanalu. Danas ćemo igrati po prvi puta nešto novo na novom kompjuteru što nije bilo na YouTubeu, a to je danas, kao što vidite, GTA 5. Da, igrat ćemo GTA 5 danas, ali ovog puta ne baš uobičajeni GTA 5, malo drugačiji. Tako da nećemo odmah sve spoilati, tako da krenemo sa samom igrom. Evo, već su nam dostavili tu, nisam baš previše išao, skupljao za kampanj. Ali sam, kak se zove, prešao nešto, par kampanjova i to mi je dovoljno za ovo što ćete danas vidjeti. Ovo je dobar, ovaj mi se sviđa auto. Auti su mi ekstra, znači pred igrica je odlična. Moram priznati. Da vidimo. Ajmo. Vozi. Znači, cilj nam je napraviti neka sranja. Znači, trebamo napraviti neka sranja. Sad ne znam šta bi točno trebao upravo sad napraviti. Ali znam da ću napraviti to. Pa onda ćemo uzeti malo pištolj i pucati ovome u glavu. Još kad bi znao pogoditi. Ajde, hvala Bogu, pa je pao. Krepaj. To. Kroz staklo sam ga ubio. Nice. Dobro, privukli smo pažnju policije. E, a sad nam je cilj... Šta? Malo privući više policije. Znači, idemo... Idemo malo... Malo istraživa s policijom. Šta je ovo? Aha. Odlično. Odlično. Privukli smo dosta policije. E, a sad... Sad trebamo... Preživjet, pobjeć. Kako? Uz pomoć samo mene, znači ovako, od helikoptera pobjeć i ovoga. Teško, teško. Ček, šta to čujem? Ček, čujem nešto. O! Pa to je... Pa da. To je Iron Man. Tako je, ljudi. Danas, znači, igramo sa Iron Man Hulkbusterom od dijela. Pa da vidimo šta praktički ovaj Hulkbuster može. Prilično dobro. Znači, da, danas ćemo igrati sa Hulkbusterom i pokušati se malo sukobljavati s policijom. Čini mi se prilično dobrom idejom i... Pa malo sam pre-OP. Tako da idemo se spustiti malo na zemlju. Tako. Šta je? Vidi ga. Ovo nije dobro. Ovo nije dobro! Izgleda da sam malo failo. Da. Imao sam Hulkbustera, čovječe, ljudi. Hulkbustera. Zanimljivo. Šta je? Si se malo umorio, a? Više, a? Ček, šta to čujem? Šta to čujem? Dakle, to čujem. Čujem Hulkbuster, ponovo se vratio. Ajmo da vidimo dalje. Da vidimo dalje, šta ima? Da, ljudi. Prilično sam veliki fan Marvelovih stvari, tako da... Alo? Si se zbagao? Dobre, živ si. Prilično sam veliki fan ovih Hulkbuster... Avengersa i tih ostalih stvari kao što su Iron Man i Thor, znači uglavnom Marvelovi stvari, tako da ovaj mod mi jednostavno usrećuje. Ajde. Šta je sad? Zašto nećeš krepati? Ovaj iz prve krepa. Šta imamo incoming? Šta točno? Kažu da ima nekako vozilo. To nije vozilo, ljudi, to je Tony Stark, ono. Hoćemo malo letjeti. Ajmo letjet malo. Ne znam sad točno kako... Izgleda da se odijelo zbagalo.
Ne ide onako kako je planirano. Sam sebe razneti, ljudi moji. Tako. Idemo malo... Da vam pokažem što sve odjelo to može raditi. Sad gledajte ovo. Haha, tako je, može dignuti, cijelo vozilo može u zrak dignuti. Ja sam na to sad upravo sebe raznija. Prijatelje, dođi polako. Čekaj da vidimo. Ovo je bio kombo. Ovo je bio brutalan kombo. Šta je ovo? Dobro, sam sebe sam izgleda digao. Ajde i... Ništa. O, policija. Polako, smirite se, neću vam ništa. Malo sutra. Uglavnom, svima koji imaju GTA 5 preporučam da si instaliraju ovaj mod. Mislim, malo je kompliciranija instalacija, ali dobro, potrudite se malo gledati instalaciju i to sve. Link ću vam staviti u deskripciji, tako da slobodno možete pogledati, a mi se bacimo na posao ubijanja ovog helikoptera. Ajde, zašto ga nećeš nas... to se traži. Odlično. Ajmo, šta imamo još? Znači, imamo hand. Čekaj da ga malo spustimo. Imamo i... ovo je brutalno. Malo... ovo iznutra izgleda. Kako brutalno. Nešto me gađa. Odlično. Ajmo. Sam sebe razne, ljudi moji. Odlično. First person je odličan. Sad gledajte ovo. Odlično. Sad ne znam na mapi, baš da vidim na mapi. Znam da je prije bilo military base nekakav. A sad ne znam di je, pošto nikad nisam igrao to. Šta je to bilo? Purkica neka došla, odlično. A pa da malo idemo istraživati, ja imam waypoint ovdje. O, imamo neželjeni helikopter. Sad ću vam i to eliminirati. Tako je. Di je waypoint? Tamo je. Ajmo. A, evo ga. Brutala. Mogli bi ovaj tu avion uhvatiti, sad gledamo. Ajde. Brzina munje, mig. Čovječe dragi, što je ovaj brz avion tamo? Mislim da ga neću uspjeti uloviti. Je li ovo military base? Izgleda kao da je. Da, vrlo moguće da je. Dobro je. Amo u akciju. Hulkbuster ide u akciju. Šta me to puca? Nešto me strašno puca. Nije dobro. Da vidimo. Imamo avion tu, helikopter ovdje. Raketa i u tebe ide. Ne sebe. Ovo će biti brutalno. Ajde. Također ću isprobati i Hulk mod. Znači gdje ću uzeti Hulka. To mi se čini odličnim stvarom. Znači ono, ako imate kakve prijedloge za modove nekakve da isprobam, slobodno u komentar mi napišite. Pošto ono, ne volim defaultno onak stock igru igrati, volim onak baš modirano. A još nisam pošteno počeo online igrati, tako da... mi to još nije... toliko zanimljivo. Ko primjerica ovakve stvari.
Ja sam siguran da je ovo military base. Ali ne vidim niš tankova ili nikakve gluposti. Možda to nije military base. Ipak. Ne znam. Ja mislim da su to... Da to avione, to za avione više. Nema tenka. Šteta. Baš sam se nadao nekom tenkiću. Možda bi sjeo u njega lijepo i odvozio se. Nice. Ovaj avion mi se čini kao prava meta da ga malo počnem voziti. A ovo je vojni avion. Ajde, dosta, dobro je. Brzo, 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 ulazi unutra, ubit će me! Dok ti uđeš, čovječe dragi, ubije te... Dobro, sad znamo di je... Vojna baza. Evo nas, ponovo kod vojne baze, ajmo... Sad ćete vi vidjeti svoga boga. Kad ja vama pokažem ko je... Izgleda da to je ipak vojna baza na kraju. Da vidimo, ko se hoće zezati, a? Di ste? Di ste? Nema vas, a? I mislio sam si. Vi ste meni misli... Oho, šta je ovo? Jel to neki helikopterčić? Ne sebe. Helikopter ovaj sruši. Kako da ga ciljam? To mi ne ide još u glavu. Usporit mogu vrijeme. Kako brutalna stvar. Brutalno. Da. Evo ga. Evo, usporeno. Idemo. Jel to tank? Da, to je tank. Odlično. Da vidimo koliko će hitaca biti potrebno da ga srušim. Izgleda da mnogo. Izgleda da sam ga srušio. Odlično. Ko to puše, puca po meni. Smirite se ljudi, sve će biti u redu. To sam samo ja. Došao sam sam pokupiti neke stvarčeke, onak, i to je to. Neko puca po meni. O, to si ti. Ovo ima malo jače blindirano oružje. Šta je sad, šta je, di si mi sad, a? Neko puca po meni, nemam pojma gdje. A, tu ste. Uspori vrijeme. Da mi malo istražimo situaciju, nešto od uzgora me puca na... A, tu si. Tu. Još. Ispod. Sam ga srušio njega. Nisam izgleda. Tu su blindirani neki helikopteri. Svašta. O, ti si. Lako, sam se smiri. Biće brzo i kratko. Ajde. Ajde, pokušat ću doći do ovog aviona. Jel to tank? Ja mislim da je. Daj, please, samo da ne bude nikoga okolo tog tanka. Brzo. Penji se na tank. Brzo. Još jedan pokušaj. Hehe, prijatelji moji, vraćam se. Tako je, incoming, samo očekujte vi mene. Ajmo da vas skup malo. Imali... Popni se, tako. Znači, treba... Cilj nam je sad tank uzeti. Znači, ovo je zadnji pokušaj, evo vidim tank, ali problem je šta ima i dva tanka ovdje, znači, ono... Neko se opasno igra sa svojim životom. Mislim da će ovaj tank... pokušat me srušiti. Opet me nešto gađa.
Ne vidim ništa. To da zdola pucaju. Tu ih ima tri tenka. Tu ima tri tenka, tak se kaže. Prijatelj moj. Ajde. Ne znam, trebam naći nekog tenka koji je sam za sebe. Tu ima četiri tenka, pet! Ovo je MiG, trebam MiG možda probati. Čujem nekog helikoptera. A, tu si. Sad ćemo ovo. Ajde, sve usporeno. Ajde, pustimo ga malo da dođe brže, ajde. Ovo niš ne valja. Ovo ćemo iskoristiti. Opasni ste vi. Tu je jedan tank, dobro je. Je li to sam? Nije. Trebam nekako onesposobiti ostale da bi mogao... Gle, puca me samo od nekud. Otkud me puca? Šta me puca? Ljudi ovi. Vi me pucate. Spusti dolje. Ajde, ulazi. Tak, pa... A da ja jednostavno ukradem tank. Nisam uspio ukrasti tank. Ne mogu letjeti. Mislim sam da mogu letjeti sa tankom. Ali gleda da je pretežak. Dobro. Neka. Dosta zabave. Ništa ljudi. Hvala. Uskoro ću dosegnuti 1500 subscribera, te vam hvala na toj podršci. Također, zahvaljam se... Znam da sam nekome trebao... Da. Gle, zove me Lamar. Lijepo. Smir se. Kasnije ćemo pričati. Uglavnom, znam da sam zaboravio nekoga pozdraviti i žao mi je, ali ću sljedeći klipu pozdraviti. Također, hvala vam što ste me podržavali do ovih 1500 subscribera. Idemo do 2000 subscribera. GTA serijala ću nastaviti. Ovakih fun stvari. Sutra je stream, live stream, tako da se spremite za sutrašnji live stream. I ništa, ako vam se ova epizoda svidjela, udarite taj like, komentirajte, podijelite, te se naravno ne zaboravite pretplatiti ako još niste. I ništa, do sljedećeg videa se vidimo. Goodbye.